Aleksandar Jagličić je ostvario svoj san kada je izvan gradske vreve pre nekoliko godina u Rumi podigao etno salaš Bambi. Sve je zamišljeno da podsjeća na nekadašnja vremena, ali sa elementima modernog. Sremačka tradicija nije narušena jer je sve na ovom etno salašu tipično za Srem, a sve što je do sada urađeno Aleksandar je uradio sopstvenim sredstvima. Zato nam je valjda tako i drago što je to sve tako i to ljudi prepoznaju i vide da je to sve rađeno sa srcem i sa nekom našom voljom i sa nekim našim znanjem, gde smo mi sami tu bili učesnici u svemu tome, od svake cigle, od svakog drveta, od svakog komada, i tako da smo tu stekli i neko znanje i neko iskustvo i kako smo napredovali, tako smo sve bili pametniji, sve smo više znali bolje, uz normalno pomoć nekih ljudi koji su isto nam tako davali neke savete, radili su tu sa nama. Tako da smo uspeli na kraju da to dovedemo u neko onako solidno, lepo stanje, da naša Ruma ima jedan lep objekat gde ljudi mogu da dođu, da nas posete, da vide kako to sve izgleda i tako dalje. Celokupna porodica Jagličić angažovana je na salašu. Svako ima svoj posao, a najstarija ćerka Aleksandra najveća je podrška Aleksandru u poslu koji traži dosta rada, kreativnosti, ali i strpljenja. Nije mi bilo teško zato što su meni nekako od početka naučili da je to moj posao, da ću ja to da nasledim i da treba da zavolim taj posao. Tako da ja sam ga i zavolela, mama je tu za neke stvari što se tiče nameštanja, sređivanja, spremanja u kuhinji, tata je tu kao PR neki dok ja Vidim ja da ćeš ti preuzeti to, da. Ja sam tu da im pomažem u svemu i stvarno se trudimo i nadamo se da ćemo ispuniti sve naše ciljeve i ciljeve koje smo zacrtali. Nadam se da su naši gosti zadovoljni, trudimo se. I sada u ovim prazničnim danima turisti koji su obilazili Rumu nisu mogli da obiđu salaš Bambi. Bilo ih je sa svih strana, a po običaju najviše im se sviđaju sremački specijaliteti koji su spravljeni od domaćih proizvoda. Hrana je naša prirodna, sa naših terena, od naših ljudi s kojima mi imamo dugo saradnju, imam dugo poznanstvo sa tim ljudima, imam povjerenje u njih, mi to samo preradimo, spremimo, začinimo, ljudi hvale, svi su zadovoljni, tako da... Šta je ono od hrane, evo sad što ti prvo padne u pamet, što nekako najbolje prolazi? Pa imamo raznovrsnih jela, mislim svako jelo može da se spremi na dosta načina i mi smo to jako lepo savladali, tako da to jako lepo ide, od svakog jela možemo svašta da napravimo. Dodajemo tu svašta i voća i povrća i... Dobro, ukusi su različiti. Ukusi su različiti, obično dodajemo to da bude onako malo po sremački, da bude na našem nekom, što naše podneblje zahteva. U Rumi je sve više turista, pa je i sve više poseta etno salašu Bambi. Upravo zbog toga Jagličići imaju planova za proširenje poslovanja, jer želja im je da gosti koji tokom dana uživaju u prelepom ambijentu, tu imaju priliku i da prenoće.